Februara. Nije on šao program. Kupišao sam sad smeha. Ali ti koja čučiš, umro sam od smeha. Sve pacijenti, gunam ti se. Ozbiljni. Ja što je bilo sa... Na jednu stranu, ona na drugu. Posla je piće, odbila je, to sam videla. Posla je piće? Odbila je. Ali je kupio sendvič pileći i dao meni da je dao. Pa jest. Nije bilo više pilećih. Nije car je kotkao i otišao u izolaciju, sad će i ona u izolaciju. Ljubi, ona žuca se sjema, kada je da ne? Stajali su malo nešto bilo. Mahko, loša mi je. A Zola je li ga prošla? Da. Pa vidjela si da ga je mu je top. Hit. Ali gruja koja gura, gruja koja gura palac. Treba duvati te Deniz da se svinja. U trojku da je uvučeš. Pa to bi šlo prije. Ona bi nekeca. A služe? Ne, bre. Pa i da prekidaš, gledaju gledalci, tako da... Dobro, i možda. A gruje što je guro prst da nije susta. Palac. Nije osisala mu prst. Da. Gruj. Palac. Malo je trljkao, malo. Sale Lux! Ajde, Sale, kao očekivano, Sale Lux. Mogu dođem kod tebe posle, kad su ga svetla, da pričam nešto. Ajde su ujutru, kao uz kafu. Pa nemam biti puno, pošto nemam gde da sedam bukvalno. No, polju pijemo kafu. Ti si uvod ujutru sa svima živima po kafama, imaš svoje novo društvo ove godine. Ovo, neće da dobro da se zakaš. Šta? Mislila sam da je cigara. A, udarila sam se dok sam pakala stvari. Ovi su najluđi od svih. Večer sam pitala. Znaš, ja sam, da li meni takva koža, ti ne znaš da ja kad sam došla ovde, ovde, tu, sve, ali sve u ovakvim tufnama. Po nogama sam im. Ja mogu ja da zamolim tipa da opet vadim krv da mi vidim čisto ono te neke gluposti jer ja mislim da se nešto razvolala. Mislim ne kao razvolala u smislu da je loše mi to nego ja baš mučnine kad jedem. Šta imaš? Mučnina ozbiljne kad jedem. Ja sam umiram od gladi, sela da jedem keksa na neko tri kašike, ja ću povratim. Znaš što, sad tu kad uđeš i ja i... Ali još jedna stvar, imaju u obzoru da mnogo duvam napolju i da generalno ja napolju nema peti dok ne zapalim luksno. Ne to, nego ovde kad si ovde ni ja sad ne jedem uopšte ništa. Trava debilo.